Da. Pravo iznenađenje koje ćete imati priliku da čujete na našoj kompilaciji Hitovi leta, a u Grand Show da vidite. Saša Matić, Rada Manojlović, odnosno Rada Manojlović, Saša Matić. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Zaista neobičan spoj. Sale, ko je došao na tu ideju? Pa Dejan Abadić i ja, kad smo čuli ovu pesmu, pitali smo se ko bi mogao da peva, onda smo imali nekih predloga razno raznih i neke opcije, ali ja sam došao na ideju da to bude Rada, jer nekako mi Rada deluje kao onako jedna harizmatična, energična osoba, a i pesma je takva, tako da se sve stvarno poklopilo onako kako treba. Rado, šta ti imaš na ovo da kažeš? Saša Matić je rekao da si harizmatična i vedra osoba. Šta da kažem, osim da sam počastvovana do neba, da me jedna takva veličina kao što je Saša Matić izabere za duet sa njim. Naravno, a kako se pesma zove, Sale? Pa malo ima provokativan naziv pesma. Pa dobro, nema veze. Mešaj mala. Mešaj mala, pa dobro, onda. Ajde, mešajte mala, mali, pa da čujemo kako to izgleda. Leto je pa da mešamo. Naravno, da se malo preznojimo i da oslabimo, jel tako? Tako je. Saša Matić i Rada Manojlović, izvolite. Opet sama izlaziš, svejedno mi nije, crne misli okuju me, kad te veče sakrije. Mirno spavaj zlato moje, dokle god da potraje, i kad pamet popije mi, srce trezno ostaje. Mešaj, mešaj mala svaku noć do zore, penji se na sto, mešaj piće mala, poviše mladiće, samo ljubav ne mešaj u to. Nisam kriva što sam kao vatra živa, nikako, nikako, mešam piće, a kad pomešam mladiće, nikad ljubav ne mešam u to. Hvala.